Nemanjka mi uopšte ni modela, jer kad pogledate ulicom, masa sveta ide i samo im gledate oči. Oči riba, mnogo riba na ulicama. Mrtvi ljudi. Oni su fizički živi, de facto, ali su ubijeni. Od čega? I mislim, to slikam. Osjećanja sakrivam ili prikrivam. Prvo, nisam tako vaspitan, drugo, i Bogu hvala. Ono što osjećam, to se na meni vidi. To ima normalno svojih manjkavosti, ali... tako i slikarstvo, to je odraz. Moje slikarstvo je odraz mene. Znači, bez kalkulacije, full kontakt. I mislim da je to dobro, jer... kod posmatrača nema sredine. Ili. Sredina, ravnovdušnost ne postoji. Znači, taj neki zadatak je okej, ispunjen je. To je prava stvar, po meni. Pesnik teo da kaže, mislim, ježim se na to. Šta je pesnik teo da kaže? Ja što sam teo da kažem, to samo ja znam. Zato ja u principu i ne gledam mnogo na nazive slika, jer automatski ti usmeriš posmatrača sa tim nazivom. Moje da ja uradim. A posmatrač će to da sažme i da protumači na svoj način, što je sasvim logično. Ja samo želim da se posmatrač igra, znači da sliku ne popije u jednom dahu, nego da se igra i da to zavisi od raspoloženja. Sve ostalo je nebitno. Prednost
je što živiš u jednoj žabokrečini. Znači, jedna umrtvljena, jedna sredina, maksimalno. Jeste provincijski fazon, ali umrtvljeno. Tu nema. Tu, ako si pun energije i svega ovoga, ako nema nešto u tebi, to će te povuče na dno, uspavati i završio si priču. Meni to odgovara zato što imam taj mir da stvaram. To je jedina prednost. Znači, imam jednu distancu i ne gubim vreme na isprazne razgovore kao što bi to da sam u Beogradu. Jer tamo je veća frekvencija, vidi se sa ovim, vidi se sa onim, pola sata tamo, tamo sat, hop, istopi se. A vreme je najveći luksus, tako da je sreća po tom pitanju što sam u Šapcu. A prednost Beograda, pa logično je, na očima si. Pred očima si. Stvari, mnogi mogu da se tu prepoznaju. To je stvari svako od nas ko se zatvori u četiri zida, sam. Jer tad je on. Znači, šmikerajc kroz pad.
kad se svako nađe sam u četiri zida. Čim izađe kroz vrat, to već nije osoba ta. Ona je već prerušena. I onda samo gledaš to da skeniraš i da svučeš taj trenutak. Svaka slika to je jedan tren. Zaleđena slika. Vaspitanje danas shvataju kao slabost. Ti si slab ako si lepo vaspitan. Je to normalno? Nije normalno. Ali uvreženo u narodu jeste. Ćemo da pričamo umetnosti. I kojiš kome šta treba i kome ćeš ti šta da objasniš. Kazat će ovo je morbidno. Fuj, fuj, fuj. Šta je to morbidno? Što si licimer jebiga? Ja? Ti si licimer ako kažeš da je to. Fuj, morbidnjak, nije morbidnjak. Morbidan si ti kad u četiri zida shvatiš da si danas slagao njih pet, zajebo troje, a razmišljaš za četvrtog. A to nećeš nikom priznati. Ja sad tu pokušavam sve ovo da, sve ovo što ti pričam da artikulišem u format 10x10, metar puta metar. Zatim metra do metra. I da ispoštujem ulogu koju mi je Bog dao.